Javnost nije dostupno da bude ovde jer tako piše u zakonu. Dakle, nisu zabranili za javnost, javnost je dovoljna. Sve ćemo javno napijati. Nećemo se daviti u mraku, gospodo. Sve će biti javno. Tako je, doktor. Pošto ste pustili ovu gospodu iz Blica, iz okupatorskog glasila, pustit ćete i ljude koji mene podržavaju. Naravno. Okupacija zemlje je ovo. Okupacija slobode govora. Borba protiv svih nas na sve načine je ovo. To je Lekarska komora, to je država Srbija, to je predsednik, to je vlada, to su svi. Mi smo okupirani od strane stranih službi, čiji agenti sede svuda pa i ovde. Svuda pa i ovde. A ovo je narod koji brani svoja prava. Tako je. Ne mene lično, nego svoja prava jer ste nas napravili u koncentracioni logor. Neće moći, gospodo. Neće moći. Lončar ubica! Ubica, nego šta je? Mafijaš! Kada budete procesuirali one koji su krali bebe, ubijali ljude za 300 evra u hitnoj pomoći, ubijali decu u privatnim klinikama zbog aparata za anesteziju, onda dođite kod mene da me pitate za moje zdravlje, za nešto što radim u svoje vreme, u svoje para, što se zove građanski aktivizam i politički aktivizam, jer ja na to imam pravo. Nećete mi ga oduzeti. Možete da dubite na trepavicama. I vi, i vaši blicevi, i vaše lekarske komore, i vaši lončari, i vaši vučići! Tako je, tako je, bravo! Tako je, bravo, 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 bravo. Sve je tajno u ovoj zemlji. Odobrenje o vakcinama je tajno. Službena tajna je kad vam otmu dete. Tajni je briselski sporazum. Tajni je IPAP sporazum. Jel ima nešto javno bre ovde? I odavde hoćete da nas isterate. E, ovo će biti javno. Biće javno. Zovite policiju, neka nas sve uhapse više. Tamo, to je sloboda. U zatvoru je slobodniji čovjek nego u ovim institucijama. Sramnim institucijama koje sve krše i svi koji učestvujete dobit ćete krivične prijave, pa ćemo ići na sud. I ovi iz Blica da dobiju krivične prijave. A iz Blica pozdravite koleginicu Mašu, vi gospodine, da će dobiti krivičnu prijavu i samo slikajte, samo slikajte. Bando jedna, narod vas je provalio i procenio. Kada vi opljunete nekoga, on odmah dobije oreol koji možda i nema. Dosta s okupatorskim medijima, pustite naše medije, pustite Dejana Zlatanovića. Niko ko bilo šta priča u korist ovog naroda i ove zemlje ne može da se pojavi na đubretarskim medijima, što režimskim, što zapadnim. Okupacija, okupacija mentalna ove zemlje, fizička, biološka, dalje ruke od naše dece. Tako je, tako je, tako je, tako je. Izdaja. Izdajnici. Istajnici, NATO okupator da nas leči, a mi da ne možemo da kažemo ne. Odlično, završeno, odmah ide, idemo u studiju. Ajmo dva sata je gore. Ajmo, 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 gore, jel? Idemo svi sa ovo, idemo. Da, idemo gore svi. Ja idem sigurno. Idemo i mi s tomo. Idemo s tomo. Ne, ne, treba mi sve. Ajde, zuko, ajmo vi svojma gore, vidimo. Hoćemo mi dao. Kad nisi čovek, onda je sve isto, ja sam našim delom. I to se praši, izvinjavam se. Bio i drug Tito pa da je stigao. Daću vam Jovanu licencu, nemojte da brinete. Ona vrlo veliko da što to deli. Dajte čoveku licencu, molim vas. Nemojte da ostane neko bez licence, slučajno. Ne, ne, slučajno. Nešto mi je nuk pisali. Dajte čoveku licencu. Gospodinu Mašin Bravo, što on ne bi imao kad ima ovoj zemlji stvarno. Kad imaju svi doktorate, plagijate. Evo. Čovjeku toliko želi, toliko ne. Nema, nema, nema. Možda Stevanović radi toliko je želja. Da je stavi pod jasno tomu je stavio. Šta to znači fizičko, ne? To je čovjek da dobiju. Da ste pomoći spasti Srbiju. Da će spasti Srbiju. Mogli smo dođemo svi sa svojom decom. Koliko imaš deci, evo ne? Troje. A vi, doktor Tomo? Gde će oni da sede? Troje beš, ja. Pa, pijamo, da ne ga ni njih. Ništa ružno nije rekao.
Pa prepali se da i ne vakciniše. Došao je jedan da predstavlja sve njih kao da su oni malo. Ovo će se naravno. Ovo ih je verovatno potpisao sam. A da li je potpisao sam i to i krivičnu prijavu, to ćemo videti. Dakle, pošto je na svom Facebook nalogu pozivao on kao lekar, moj kolega, svoje pacijente da potpisuju ljudi. Dakle, ako to ova kolora ne vidi kao problematično etički, ovo je varno svaki čas. Težak kriminal se dešava i istarat ćemo sve na sumu. Kako god, kako god su bi bili, svi će dobiti šta su tražili. U pravilu zatim, a mi čekamo zatim. Jer ne da li će ne može mi verovati zapisnik. Da oni kad možda na veće šolji zapisuju zapisnik. Ajde da vidimo gde smo ljudi. Mora da se konstatuje da ona danas došla. Mora da se konstatuje da ona danas došla. Gde je ovaj došla? Rekute kako nije došla. Ko je prevremeno poznata? Ko je te dana radi je poznata. Odnosno dva dana, tri dana radi je. Telegramom kao da te obaveštavaju da je umrla to ne može da prođe. Ne može da prođe ni to, ne može da prođe ni prisilna vakcinacija, ovo je samo odjek svega toga. Dakle, ljudi u Srbiji očigledno nisu za prisilnu vakcinaciju svoje dece. Dakle, rušite taj zakon, menjajte ga. Zakon je tu da se menja. Ovu energiju koja se ovde danas pojavila ćemo iskoristiti u buduće. Svi vi koji gledate po službenoj dužnosti da sprečimo i zakon o pravima deteta u kome hoćete da nam nevakcinisanu decu oduzimate. Decu koja su gejevi, dakle ako se roditelji usprotive tome bit će proganjeni od strane centra. Dakle, nećemo vam dozvoliti da bar neverne ciste uvedete u Srbiju. Svi mi i još više bit ćemo ispred Skupštine kad budete donosili taj zakon. Dakle, nemojte se sa roditeljima Srbije šaliti. Prestanite više, pretarali ste svaku meru. Marš iz naših kuća i iz naših života. Napolje! Ne, to meni treba zapisnik, idu dođe, ali meni treba zapisnik, da, nije problem nikakav. Šta ćeš pored ovo? Ajde, doći ja u kuću. Da, samo da ću spontano prošetati na mesto odakle se traži oduzimanje moje licence, a to je Ministarstvo zdravlja. Dakle, idemo Lončaru da nosimo moju licencu. Pa da li nas čuju? To ćemo tek da vidimo. Evo, došli smo na pravo mesto. Bili smo sada u sudu časti lekarske komore koja je pokrenula nezakonitim postupak bez ikakvog osnova i dokaza protiv mene, a sve po nalogu zapravo ljudi koji sede ovde u ovom ministarstvu zdravlja. To su ljudi koji su u Srbiji uveli zakon o obaveznoj vakcinaciji gde vi ne možete vakcinaciju da odbijete i to su uradili po nalogu svojih nalogodavaca. Ja se njima neću preterano obraćati jer su oni nebitni. Dakle, oni nisu sposobni da održe ni jedno suđenje. Jer je na našem današnjem suđenju celokupna ekipa veća koja je trebalo da mi sudi pobegla. A od kog je pobegla? Pobegla je od vas, roditelja dece koje naziva ludim, koje stavlja na krivičnu prijavu i od kojih krije da je dokumentacija o odobrenju vakcina stranih u Srbiji službena tajna. Progon mene je progon svih nas. Dakle, oni neće da se ova činjenica sazna. Nije to nikakva istina tajna, to je činjenica. To je rekao Alic. Dakle, i mi opravdamo, sumnjamo da su mnoge štete nastale već upravo od vakcina. To je to isto ministarstvo koje vas juri kao bog đavola da se vakcinišete, ali ne preuzima nikakvu odgovornost za to. Jer je Institut za javno zdravlje Batut rekao da u Srbiji ne postoji pravno i fizičko lice koje je odgovorno za dugotročnu efikasnost vakcina, za bezbednost i za neželjena dejstva. A zašto ste onda odgovorni? Samo da nas proganjate, da nam decu izbacujete iz obdaništa, da spremate zakon o zaštiti prava deteta na osnovu koga će Centar za socijalni rad da maltretira ljude koji žele da odlučuju o našoj, o svojoj deci. Ovo je samo prvi korak, taj zakon iz 2016. Ovaj napad na mene je način da se iscrpim i da odustanem od svega toga. Neće vam uspeti. Da li, Zlatibore Lončaru? Hoćeš moju? Hoćeš moju licencu? Evo ti! Daj mi licencu i ono. Uzmi torbu.
Hoće samo da otvoriš ovo. Nikako da ga otvorimo. Ajde. Jovana. Evo mu ga. Kako je to licenca? Evo mu je. To je licenca koju sam dobila kad sam završila medicinski fakultet u Beogradu. Sa odličnim uspehom, državni fakultet, nije lažna diploma, nije lažno ništa, ali to u Srbiji nema veze. Ako ne govorite ono što kažu okupacione gazde, a to je da hvalite njihove vakcine, oni će vas progoniti na sve načine. Ali džaba, evo mu je licenca. Ovo je za ministarstvo pravde. Jer hoćeš licencu, evo ti licencu. Ko ste vi da dajete dozvolu za rad bilo kome? Ko je udruženje građana Lekarska komora Srbije koja smatra da može meni slobodnom građaninu i Božijem biću da govori šta ja mogu da pričam? A ne oduzimaju doktora? A ne oduzimaju nikom ništa. Kradite bebe, sve će biti u redu. Ubijajte ljude za 300 evra u hitnoj pomoći, sve će biti u redu. Uzimajte mito, sve će biti u redu. Vrana vrani oči ne vadi, struka se štiti, to znamo kad vam umre dete na operaciji, ne možete 100 godina da dokažete ništa, ali kad se borite za prava pacijenata, za garantovana ustavom ove okupirane zemlje, e onda će vas progoniti da bi mogli da progone ceo narod. Nećete moći ni da proganjate narod, ni da proganjate mene, jer je narod stao u moju odbranu. I hvala vam, braćo i sestre, svima! Tako je! I ovo jeste početak otpora tim fašističkim okupatorskim zakonima koji oduzimaju ono što je najsvetije Srbima, a to je sloboda. Ne možete nas terati ni na šta. Da li je tužilaštvo ikad ispitalo da li je ovaj čovek radio to što je rekao svedok saradnik? Da li je Lekarska komora pokrenula proces protiv čoveka za koga se sumnja da je radio to što je radio? Dokle ćete se šaliti sa institucijama ove zemlje? Nije to vaša prćija, to je naše. Tako je. Tako je. Evo im diploma. Evo im licence. Pokušajte s nečim drugim. Izvolite. Evo. Molim vas da sačeka ovo sutra ministra ili sad kad bude izlazio. Da se ne muči čovek preko cele hajke. Evo mu licencu. Čekaj, sad ja mogu da budem doktor. Mogu. Budućnost Srbije. Hvala.